Dragi prijatelji, dragi naši zemljaci, dobro večer, dobro je nama došli u vašu omljenu porodičnu emisiju Kako drugčije već dobro znate, svrati u zavičaj. Svakog ponedeljka u isto vreme, vaša omljena porodična emisija, emisija koja nosi puno, puno radosti u vaše domove, kroz pesmu, kroz igru. Tako ćemo se družiti i ovog ponedeljka. Naravno, zadovoljstvo mi uvijek kad dođu u gosti jedna od naših najboljih krajiških grupa, a to vi dobro znate, mnogo i volite, zvezde naše izdavačke kuće, Vrelo Krajine, želim im dobro večer i dobro mi došli. Dobro večer, Neđe, još bolje vas našli. Evo, Brane, na samom početku, da li znaš gde mi sad idemo 7. marta na Duginom po selo? Kako da ne, 7. marta, Dugino po selo, Kranj. Tako je, Slovene, evo, bravo, majstere. Tamo ćemo se družiti do ranih jutarnjih časova. Tako je, Neđe, jedno čekamo. Evo, ti si sa nama mnogo puta išao na Dugina po sela. Evo malo tvoje onako utiske, jer to je jedinstveno pravo narodno veselje. Do ranih jutarnjih časova, gori će zemlja od pesme i od igre. Kaj pitanje Dugina po sela. To je baš što kažeš, jedinstveno. Znači, nigdje Dugina po sela je nešto posebno. Tu je... Kogod dođe na Dugno po selo gdje smo god bili, znači to je neki poseban doživljaj, posebno opuštanje, posebno ne kao negdje u kafani, kad je u restoranu, kad je na nekom zboru. Dugno po selo je baš pravo po selo. Vidio I si... to ne treba propustiti, znači kogod može 7. marta u Kranju da se vidimo, znači da osjeti šta je to znači Dugno po selo. Ne samo, dragi prijatelji, širom Slovenije, nego sve širom okolo. Tako je. Austrija, Hrvatska, Bosna, Nemačka, nego dobro bi nama došli, dragi prijatelji, kad izađe Vrelo Krajine, kad zapeva. Šta ćemo sad čuti za sam početak? A ja znam kako ono bilo u sportskim halama, pa kad se počne lepo, zaigra se kolce, ljulja se, ori, gori, zemlja od pesme od igre. Tako je, Neđe, za početak ćemo vjerovatno čuti i veka jedan da... Ona, znači start. A čekaj, jel ima 5 brzina ili 6? Sad mi reci koje... Ovo čini mi se da ima 6. 6 brzina. Da je čujemo, može! Vrelo Krajine, dragi prijatelji, ovog trenutka, samo za vas. A od danas
mene stopirala nekada deseto, vozio sam mana, sad vozim i veko, ako mene stopirala nekada deseto. Da, dragi prijatelji, ovo je baš bila ovako šesta brzina, ovo je baš išlo. Ide. Ovo je zima, onako, znaš, mogu ti reći, gume napumpane, dobro, fino, sve. I nema to je zimska oprema. Nova tehnika, to ide, nema. To. Nema stajanja. Dobro, Brane, kaži mi što ima novo kod tebe. Mislim, kod vas, vremo krajine. Kod nas, sve, da kažem, ovaj poslo tako pomalo ima. Malo pripremamo neki možda i da bude i nešto novo i tako ćemo ovaj svakogodne nešto mi iznenadimo. Tako našu, da vašu izdavačku kuću da. Melodija. Tu smo ja i Goran danas sami. Da, to sam bilo za Zokjeda. Treći nam nije, da. Zokjeda, nije mogao iz opravdanih razloga. Pozdravujemo ga. Da ne misle da nema Zokje. Zokje je tu. Za znači, kraj putujemo u kompletnom sastavu. Ali nemoj da mi dođeš bez mana. Man obavezno. Jel? Znači, to mora biti. I veko je veko, ali man je man. Da, to je jasno ko da. Sa manom smo počeli. Znaš, ko je prikolica? Kako? Pa nekad se i otkače jeb ga, da se prikolica. Evo ti, dobro. Da, znači, da. Može ona dupla, a može onako jedna. Da. Tamo da se drva naslažu. Tamo malo. Jepanice. Dobro, kad smo se dotakli malo ovako. Mislim, ono zavičaj, jesi išao? Malo, u zimskom periodu. U zimskom nismo. Mada imamo planu malo, ali tako malo je bilo posla i nisam ovaj sve stizao. Mada bi volio i u zimskom periodu, ali leti smo pretežno tamo, ali bi... Zato pitan, znam sigurno sad tamo u tom kraju, tamo zima, pa lepo ono, zima, pa malo po koje prelo, pa dođe pa se zapeo onako uživo. Kuvana rakija. Jo, gdje me nađe? Evo u studiju danas, dragi prijatelji, igramo, pevamo, da, pa malo one slaninice. Kako si ti meni rekao prošli put, uz rakijicu ide ona bela. Prošli put se upamte što se... Da, nema mesa, samo bijela, ona strogo, to je... Gorane, kako gore kod vas tamo, bijeljna to, je li tako? Tamo sam ja sad. Da, ali je li isto tako što kažeš sad ovaj Brane? Pa isto. Bela, nema ono malo red mesa, red slane. Sad ima bijele, ova je prošarana i bolje. Prošarana? Eto, viš. A te bolje klizi? Bolje ovu. Bolje klizi je. Dobre. Znači, uglavnom priprema se novo. Da li će biti nešto novo, mislim neki, neki stil malo možda, nešto novije nešto ili ostati verno svom stilu? Malo ćemo nešto izmijeniti, nešto malo će ostati, što je dobro. Mislim, što je dobro, to se ne minja. Tako je, tim koji dobija i ne menja se. A mi idemo, naravno, jest da Zoki nama fali, ali ništa, oni su tu vedri, nasmejani i uvek spremni da zapeju. Tako će biti, dragi prijatelji. Ja sam zaboravio, gde je ono Dugino poselo? Molim te, našim gledalcima reci, ja zaboravio, vidiš? Kranj, Slovenija, Neđo, kako si A koji datum to? Sportska hala. 7. mart, sportska hala. Pa to, pa ja, Brane, zaboravio. Pa... Neđo, ne mogu te ja samo, od ovo mi dobiješ pivu. Pa dobro, a dobro. Pivu, ali u Kranju. Dobro, onda domaću tom. Mogu vam reći, dragi prijatelji, studije danas se igra se, peva se, evo. Sad me je podsjetio gde je Dugino poselo. Gde? Gde još jednom? Nisam dobro čuo. Ja mislim da je... Nisam dobro čuo. Ja ne, popio sam ja malo... 7. mart, Kranj, Slovenija. A Kranj, 7. mart, da. Tamo se vidimo, dragi prijatelji, Dugino poselo, naravno, gde će biti sa nama i Vrelo Krajine. A sad, uživajte. Kad me put dovede, ovoj zavičaj, uvijek srce
Evo, dragi prijatelji, čuli smo Vrelo Krajine, to fenomenalno radi. Mogu vam reći da u studiju danas zaigralo se, zapevalo se, nego šta, i domaća se malo popila kad se ti tako lepo... Bez domaće ništa. Vidio se ovdje kako se napunilo lepo. Puno, igra se, peva se. Naravno, dragi prijatelji, ovo je vaša omiljena porodična televizija, televizija Duga Plus koja unosi puno, puno radosti kroz pesmu i kroz igru. I na pravom ste mestu, jer pratite vašu omiljenu porodičnu emisiju Svratio zavičaj, a svratili su nam niko drugi nego Vrelo Krajine. Nego, ide li se po dijaspori? Ide li malo, ide li preko? To ide, ide. Sad na proleće će malo više. Dok kad otopli malo, malo? Kad otopli malo, da. Tamo. Više ima i, više imamo ovaj, i tih dogovora u proleće nego ovako... Neka je zima. Zima. Ali kaže, malo. Sad malo se miruje kao ono. Sad malo se miruje. Dobro. E, kaži mi, a vic vic ako je vic, ako nije nema veze, možeš ti to znam. Da, to, ajde, ti neđa jedan mora... Jedan, znam da spremio. Da te spasim. Znam da spremio. E, ajde. Kaže, sede dva prijatelja u kafani i sad ovako piju i ovaj kaže... Druže, vidiš onu dvojicu preko? Onako ćemo nas dvojica izgledati za 10 godina. Kaže, prijatelju, ono je ogledalo. To sad ako je vic vic, ako nije veze, šalio se naravno. Šta će? Učinilo se neko sedi, ali on vidio šta će. A rekao je, za 10 godina tako će izgledati. Tako će. Dobro, hvala vam lijepo na gostovanju, lijepo ovako, družimo se još mnogo puta, vjerojatno još do našeg Duginog posela. Gdje ono opet, znam da je u Sloveniji u Kranju, ali datum? Pa sedmi, a sedmi, mart, tako, bro, ma ništa meni bez tebe, pa ništa, brate. Još jedna prijatelja. Dobro, ima nas tu mnogo više, nemoj se puno trošiti. Još jedna bi drugi. Hvala ti lijepo, hvala vama, Gorane, isto toliko. I Zokija, pozdravite puno, družit ćemo se na Duginom poselu i možda još među vremenu još koja emisija i tako. Hvala i vama. I uvek nam dobro došli. Hvala. Uživajte, dragi prijatelji. Videli ste ko će biti, to je jedan od učesnika, mnogo će biti tamo, goriće zemlja od pesme i od igre kada je u pitanju Dugino poselo, a ovog trenutka idem da vidim da li man kreće. Bio je zaukos u 6. brzinu, tako će i nastaviti. Vrelo Krajine ovog trenutka samo za vas. Oh, yeah.
dragi prijatelji, čuli smo Vrelo Krajine, naravno u dobrom, dobrom raspoloženju. Idemo dalje, idemo šire, idemo duže, baš ovako lepo raspoloženje. A tek smo počeli, dragi prijatelji. U ovoj se kući veli dobro došli prijatelji. Dobro je nama došao ovako u dobrom, dobrom raspoloženju. Uvijek mi je čast i zadovoljstvo kad mi dođe velika zvezda naše narodne pesme, živa legenda naše narodne pesme, ambasador naše narodne pesme i čuvar naše narodne pesme, niko drugi nego Boro Drljača. Boro pa Drljača. Boro pa Drljača. I personalno. Dobro mi je došao, dobro večer. Dobro te našao, Neđe. Veliki pozdrav gledalcima Duga televizija širom sveta gdje se gleda ova televizija. A pošto ja putujem po svetu, znam da se gleda svugde. E, to mi je drago čuti baš upravo lično od tebe. Upravo sam sad vratio iz Australije, bio sam tamo za Novu godinu i Srpsku Novu godinu i ljudi koji imaju satelitski program uglavnom gledaju ovaj Duga televiziju. Mada su tamo sad isključili taj programe te neke... Mi smo na free gledaju. Vi ste na free, vas gledaju. A ovi hoće da se plate pa i neće da gledaju. Slušaj, rekao, ovo se kući veli, dobro došli prijatelji, izvoli, ajmo peco, ajmo kuki. U ovoj se kući veli, dobro došli prijatelji. U ovoj se kući veli, dobro došli prijatelji. Opa! U ovoj se kući kaže, domaćinu Bog pomaže. U ovoj se kući kaže, domaćinu Bog pomaže. Ajmo, ajmo, bravo, bravo! Bravo, Boro, Boro! Boro, majstere, nego da zapevamo mi prvo, pa ćemo imati što možda tako neku je, pa priču. Ćemo da imamo malo, priču. Tako je. Ovog trenutka živa legenda naše narodne pesme, Boro, kako on to voli da kaže, pa Drljača. Uživajte. Tako je.
Evo, čuli smo, dragi prijatelji, veliki hit našeg velikog umetnika, naravno, Bore Drljače. Boro, kako je bilo gore? Žuta proja. Da, kako je bilo gore u Australiji? Da malo čujemo te utiske. Išli smo, ja i moja koleginica Čuvasti, Milena Plavšić. Išli smo za Novu godinu, Srpsku Novu godinu, imali smo još nekoliko nastupa. Sve je bilo što se tiče našeg gostovanja, sve je bilo što se tiče publike. Samo malo bliže mikrofon. Oduševili smo narod, gostovali smo. To znam, tamo, sigurno. Gostovali, ti znaš da te ja pevam. I Milena da pravi štimung majster. Nema da nema, i Milena je dobra bila i ona to zna da napravi štimung. Tako dalje, tako dalje. Ajmo, ajmo dalje. Sad brzo, idemo. Pesma, ajde brzo, ajmo peco, peco, dede. Ajde, razvali, idemo. Ajmo, brzo, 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 ajmo, brzo, brzo. Pesma. A, ono. Aj, ajde. Ajmo jedan, daj jedan, jedan, jedan A dur. Ajde, idemo. Na oštrelju kraj drvara ima jedna kuća stara. Na oštrelju kraj drvara ima jedna kuća stara. U toj kući majka stara četiri zida razgovara. U toj kući majka stara četiri zida razgovara. Da! Idemo kad je ovako veselo u studiju 11, dragi prijatelji televizije Duga, naravno vaše omiljene porodične televizije. Ovog trenutka niko drugi nego Bora Drljača. Odi ja da zaigram, zapevam kad mi tako ajde. Lepo pevaš i lepo si hoćemo mi raspoložen. Hoćemo li zaigrati, brate? Hoćemo, hoćemo. Uživajte, Boro za vas. Sve pomeri krojim, svim ženama na usluzi stojim. Ja sam Schneider, sve pomeri krojim, svim ženama na usluzi stojim. Dođi, dođi, ma, da ti uzme meru, veruj, veruj meni, starome Schneideru. Dođi, dođi, ma, da ti uzme meru, veruj, veruj meni, šanse. Ja koja poznajem posomunijan se, gde ja krojim, drugi nema šanse. Dođi, dođi, ma, da ti uzme meru, veruj, veruj meni, starome Schneideru. Dođi, dođi, ma, da ti uzme meru, veruj, veruj meni, starome Schneideru. U modu se vraća, manje, manje posla kad je suknja kraća. Mini, mini suknja u modu se vraća, manje, manje posla kad je suknja kraća. Dođi, dođi mala da ti uzme meru, veruj, veruj meni starome Schneideru. Dođi, dođi mala da ti uzme meru, veruj, veruj meni, starome Schneideru. Naravno, dragi prijatelji, stara kajla, stara vučina. Stara kajla, a momak u duši, da je ljubima, a mala pevuši. To je pravo, bravo, Boro. Nego šta, ja uvijek volim kad ti ovako se voliš da se našališ i zapeva se, naravno. Kaži mi ovako, što ima novo kod tebi? Spremali se nešto ovako? Pa spremam novi CD, spremam u stvari jednu kompilaciju, pravim, ima jedno 5-6 novih pesama i 5-6 ovih starih mojih hitova, pa ću to staviti na jedan CD, pa ću izdati, vidjet ću za koju produkciju može. Evo, upravo kad se rekao kompilacija, evo, koliko je stara ovaj majstorski, ovaj zanat? Ovaj, dođi malo, da, i večiti hit. Ima 40 godina. I večiti hit. I večiti hit.
Neverovatno. Pa ne, moje pesme inače ostaju u narodu. To je čudo jedno. Evo, i to je najvažnije za pevača da mu se pesme pevaju. Ništa ti ne znači hit mjesec dana, a posle toga nema niko pojma šta je to, šta si pevao, ni kom si pevao. Znači najvažnije, evo sad ja sad je 50 godina kad sam ja snimao. Oj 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 oj. I dan danas se peva. Ajde da se negdje zapiju ljudi da se peva oj oj oj. Kraj se na prelo. Mala moje bosanske krupe i tako dalje. Nema raja bez onoga kraja. Pa to je za pesma za sva vremena, nema raja bez onoga kraja. To je u cijelom svijetu gdje ima naših ljudi. Krajišnici ćemo na prelo. 3 miliona najmanje, ako ne i više, je naših ljudi ošlo širom svijeta živi. I svaki ima svoj rodni kraj. I svakom je mio rodni kraj. Tako da je ta pesma za stvarno vremena. Pa, a ti si inače i predvodnik naše krajiške pesme. Ja sam prvi počeo da pevam pre 50 godina ove krajiške pesme. Prvo sam ja pevao ljubavne pesme. Da, i tam danas. U ono vrijeme su to bile moderne pesme, kako sad zovu, urbane i neurbane. To je bila pesma za ljubav, to je mlado sam dao. To je ono vrijeme bila moderna pesma koja je dostigla veliku popularnost. Pa onda Verenica, pa Nevernica, pa Redom, tako. Mnogo zlatnih ploča, ti si sve što želi. Onda su bile te zlatne, dijamantske, srebrne ploče i tako. Ja imam toga i mogu da ti kažem da sam imao neku ruku rekorder kad je u pitanju diskografija. Snimio sam preko 50 nosača zvuka. Šta to znači? Znači CD-ova, kaseta, LP ploča, oni mali singlica i tako dalje, tako dalje. To je, ale, a moj... sve malo te hido hita. Da ti kažem jednu stvar. Prvi, 1964. godine, a sada je 2014. Dakle, tako? To je 50 godina, kako sam ja profesionalac, kako pevam ovako širom sveta, na televiziji, na radiju. I od prve sekunde svikali Bor, ovo majstvo i govorim, a da ne govorim ono što sam bio Kud Branko Radičević, Španac i kulturnička društva gdje sam proveo nekoliko godina. Znači, opstati na sceni preko 50 godina, pa to je nemoguće u svijetu, kamoli kod nas. Ali ja, pošto sam stara kajla, uspio sam to. Tako. I još, hvala Bogu dok me služi zdravlje, a služi me, još ću pevati ko zna koliko puta. Čekaj, čekaj, jedan moj prijatelj ovaj, je direktor jedne firme u Zrenjaninu, jedna, samo rade žene. I 8. mart prave zabavu, ja pevam tamo. Znači 8. marta restoran Lola, kod mog prijatelja Dragana Salapure, 8. mart. Čuvajte se žene ili pripremite se žene. Aha. Dolazi Drljača. Boro? Boro pa Drljača. Ovog trenutka upravo on, samo za vas. Sjeli moje malene, na svetu ste meni sve. Misli tata, samo na vas dve. Sjeli moje malene, na svetu ste meni sve. Misli tata, samo na vas dve. Thank you.
Evo, dragi prijatelji, čuli smo kako to Bora lepo otpevao. Kako to, gdje čujemo? Ajmo, brzo. Samo refren. Čeri moje, malo je. Ajmo, čeri moje. I mnogi misle da ja imam čeri, u stvari, to je pesma koja je komponovala. Da bome, ja imam dva sina. No, bliže, stavi da. Ali možda negdje u svijetu, možda imam čerki, ne, možda, verovatno. Ma nema, ti što snimiš, to je, to se zna. Pa slušaj, po cijelom svijetu sam mogla, ko zna šta je bilo, ali dobro. Dobro, a kaži mi ovo, koje ste pesme najviše tražili sad tamo kad si gostova? Pa uglavnom idu sve moje pesme, ljubavne, krajiške, sve počnem od prve one za ljubav tvoju mladost sam dao, pa završim sa najnovijom, recimo ovom sad pesmom što imam sad ove nove, ima, ja sam ti recito ove moje nove pesme što sam sad snimio. Jesi, to smo imali problem. Da, ono, mlađan pođe svoje. Da, sve, to sam pričao. A sad možemo jednu pesmu? Nemoj sad, nemoj. Ne tu, jednu sam. Nemoj, dok, idemo sad. Dobro, novu pesmu. Da. A čujemo, možda čujemo. Da, ne može da čujemo. Ako mi čujemo, ako nismo navežbali. Da. Pa kada ovi momci sve sviraju? Pa nije baš tako. Ne sviraju sve, ali ne mogu oni sviraju. Nisu oni moćni toliko da... Ako nisu čuli pesmu, kako mogu sviraju? Ma ne, mislim da neku krajišku našu da nam zapevaš. Pa pusti krajišku, evo ovi spjevaju krajišku. Evo sad ćemo mi to zapevati odmah. Ovog trenutka. Dobro, Boro, idemo dalje. Hvala. Idemo, znači, ovog trenutka Boro Drljača. Vidim da nešto nije baš ovako kako je sada navikao da to Ma bude raspoloženo. Ali dobro, znam ja. I radilo se, pevalo se. Nije to u pitanju. Nego? Nego ja ne volim da... I postoji, da ti ja sad objasnim jednu stvar. Postoji tonski studio i televizijski i filmski studio. Znači, bro. Ton je da se snimi ton, a ovdje se snima slika. Sad ćemo i ton i sliku. Ne može zvuči ovo sa dva instrumenta kao tamo gdje ima 10 instrumenta. Važi, sad ćemo mi... Ja inače ne volim to tako. Kao ton i sliku, dobro. To ja ne volim, možda neko to voli. Evo da ti kažem za jednu stvar. Postoji neke nove radio stanice gdje puštaju ove krajiške pesme i onda šta najgore je puštaju uživo. Negdje iz kafane snimili, to je mogu platati. A ne, ali to je kada su plemena neka. Ja mislim da su mi krajišnici plemena neka. Ovdje ljudi u Srbiji, kad slušaju, kaže da smo mi, kaže, dakle došao ovaj narod, šta je ovo? To je ludilo jedno. A razumijem ja to sve. Dobro, Boro, idemo mi lepo na peo. Znači, čekaj, bre, zna ovaj narod šta je. Boro Drljača ovog trenutka samo za vas. Ajde, Boro, ajde.
Evo, dragi prijatelji, došli smo do na 2-3 minuta kada se treba pogoditi šta je ovo ovde. Verovatno će znati to Boro, znači to Vrelo Krajine. Milorad Gagić, naravno, on će posle toga da otpeva jedan predivan duet sa Borom i posle nastavlja onda malo peva za vas, naravno. Evo, Boro, možda uzmeš u ruku i da vidiš ovako šta je. Daj mu mikrofon samo da... Kako treba da pogodi? Pa pogodiš. Publika. Pa ti, pogađaj. Šta bi mogla? Šta bi mogla svi? Zato ste svi ovde. Idemo dalje. Hajde, hajde. Šta misliš? Kaži šta bi... Ne znam. Dobro. Brane, šta misliš, šta bi moglo biti? Da bude kamen nek. Četka za cipar. Nije. Da nije četka za moj gust. Nije. Da li to služi za, recimo, za kućanstvo? U kući? Pa služi onako, oni više u stvari suveniri u stvari, ali asocira na to, e tako da znate. Recimo, kutlača. Aj nije. Kako kutlača? Ne bi stalo tu. Da nije palenta. A, Gorane, šta misliš? Drveno nešto, jel? Pa drveno jest. Ne može zatvarati, samo možda ljuljati levo, desno. Rekao sam da je suvenir, ali asocira, evo, na primjer, ja mogu da jedem pitu krompirušu. Ja to volim. Pa kupa se, ali... Smijemo li vidjeti? Taj predmet, ne možda, taj predmet je tu. Ne znam. Boro, ponovo. Probaj, ponovo. Da nije ona, kako se kaže, sastijalica. Ali u kući, to uglavnom u kući se služi. Da, to je klagija za pit. Nije, pa će bi stalo klagija. Ima mala sad. Pa nije. Postavi jedno pitanje dalje, šta misliš ti? Ja mogu vam pomoći kako može se i kako da kažem, i zapeva se i svašta tu, ali uglavnom taj predmet, taj suvenir asocira na to. Da nije harmonika, muzika. Da nije harmonika, nije. Frula da nije ona. Lula? Frula. Da. Nije frula. Jedno ako, Gagić, ti kažeš da duvaš u frulu, ne? Drveno je. Dobro, suvenir je sada drveno. Asocira na to što je zaista u kući nekad bilo potrebno. Nekad? Pa nekad, evo, nekad je bilo potrebno. Pa nam došao Nikola Tesla. I sad je nekako modernizovan. Došao Nikola Tesla. Da. Da nije, sad zamenjuje... Nemoj, vidim da ti pomažu sa strane, ali ne vredi, Gagiću. Idemo dalje. Aj, Boro, probaj opet, ajde. Što si rekao? Gorane, probaj. Ne znam, šta ti misliš? Da nije... Čekić neki. Nije ni Čekić. Čekić, koga po glavi? Udri ga po glavi. Ne znam. Pa da nije stvarno šta lampa neka. Jeste. Evo, pokaži, asocira na lampu, mali predmet. Ja kažem lampa, ti meni ne kažeš, da nije lampa. Ja nisam čuo da su lampa, lampa jeste, ali ko je rekao od vas dvoje, možda... Rekao sam ja lampa, da nije. Evo, pokaži, lepa lampica, evo. Neđa, ti jas mi smuati. Rekao je čovjek lampa. Ja nisam čuo. Pa kaži mi. Nisam čuo, dobro, evo, tamo. Važi, evo, vama hvala, znači pogodili smo. Šta? Lampu da snimam. Aha, i sad... Da, evo, dragi prijatelji, znači radi se o maloj lampici, suvenir, lep, fantastičan. Da, to je ona sa glasom unutra. Pa da sam rekao. Glas unutra pa se ovde pojača. Ti voliš pitu od kupusa? Da volim, ne, u saku... Da upalimo ga. U saku sam ja lampu pisao domaći zadatak, osnovnoj školi u Suvoj. E, sigurno kad sam rekao, u kući nako lepo stoji, lepo, Milina. E, Brane, Gorane, hvala vama, a sad će Boro i... da zapevaju, a mi odošmo da slušamo i uživamo. Niko drugi, Boro Drljača i Milorad Gagić ovog trenutka, kako se zove pesma, Boro? Da, to je jedna nova pesma, jedna od ovih pesama koje ja pripremam sad, što će biti na mom CD-u, na toj kompilaciji. Jedna pesma, Svrati u korijene. Evo, zavičajna prava. Tako, zavičajna prava. Da je čujemo, važi. Idemo mi dole, a oni će sada da zapevaju onako kako zna i ume Boro Drljača i Milorad Gagić sam za se. Svi pitaju, ođe žate, ne dolaziš duže vreme, od Milana u korijene, ne dolaziš duže vreme.
kraju. Dragi prijatelji, čuli smo novi budući mega hit, što kaže Milorad Gagić. Želim tebi dobro večer, dobro nam došao, ovako dobro raspoloženje. Prijatelji moji, bolje te našao, tebi i svim našim gledalacima širom svijeta. Zvezda naše izdavačke kuće uvijek raspoložen. I kažete, krčkali se to, vidim, polako, sprema se novo, ali tako? Pa, pomalo se radi. Evo, sa Borom smo to snimili. Reakcije su za početak dobre, iako to još nije ni izdato, ali kod tebe je premijerno u tvojoj emisiji, novoj televiziji. Biće dobro. Naravno, mogu ti reći da u svakom slučaju tim koji dobija, on se i ne menja. Ti si zvezda naše zračke kuće, mnogo zastupljeni, ljudi te vole, poznaju po tvojim pesmama već uveliko. Kaži mi, može li ona tvoja ovako kratko, peco, jastreb, kako ono tiče se ona, znaš ti kako ide? Poleti ptico malena, poleti lasto šarena. Opa! Poleti jubor i sinje moru, tamo je krajena. Poleti jubor i sinje moru, tamo je krajena. Bravo, legendo. Ništa, idemo da čujemo pesmu, pa ćemo posle pričati. Bože, a što ne moglo ovog trenutka, zvezda naše zračke kuće, melodija, znam da ga puno volite, Milorad Gagić, samo za vas.
Idemo mi dalje, ovako lepo raspoložen, kada je u pitanju Milorad Gagić, ovo tvoje jedno od ličnih karata, ovako, a vidimo i onaj novi budući veliki mega hit, bit će isto dobar. Ali ovo, mogu ti reći, mnogo puta su me zvali i znam sigurno kad pevaš na nekim živim svirkama da mora po 5-6 puta u pesmu. Pa, u svakom slučaju traži se, iako ja nekako, to je moja loša strana, što stalno ne forsiram svoje pesme. Ne forsiram i stalno mi ljudi kažu, recimo, nekad se desi da čak gdje nema krajišnika, pa gdje kaže onu tvoju, koju ja znam odmah o čemu se radi, kaže onu pticu i tako dalje. Zaista, ovaj, zaživila je tako, ne može se reći da je to hit kao plači mala plači, ali tu je negdje. Pa dobro, i ti si nju, kaže, što je rekao malo pre Bora, sve što ono starije prođe i ostane pesma, jeste, to je jeste, pesma. Jeste, znači, i ti si nju imao 6-7 godina, možda i 7-8 kad se je snimio, da je fenomenalno, ovako pa ljudi dobro, prihvataju. Pa dobro, pjesma je fina, ima nekoliko priče. Znaš koju još volim ja pesmu, a verujte i naši gledalci ovog trenutka vole kad ti pevaš u Novoj krajini. Ajmo malo da čujemo stroficu Moja krajina, aha, kako to lepo, Milorad radi. Ajde, samo prosjak moli me milost tuđe. Ajde. Samo prosjak moli milost tuđe ruke, niko ne zna za te muke. Dok ja molim skrivam želje prikrivene, ti grliš čoveka srećnijeg od mene. Imaš li malo ljubavi za mene? Pa makar je lažna bila, ja bi znao da te volim kao nitko što je. Da te volim, da te čuvam urnu duše svoje. Čujemo ovog trenutka niko drugi nego Milorad Gagić. Odeh i ja malo da zaigram, zapevam. Ja volim kad ti pevaš, ono, uživam uz domaću, onako našu domaću, kratku. Točno jednu kad završim. Dobro, važi. Milorad Gagić. Kad vjerovat na iskrenu ljubi,
Širijemo duže, baš svako lepo raspoloženi, kada je u pitanju dobra, prava, narodna, krajiška pesma. Milorade, ne možda se proučeš nekoj, ako je vic, vic, ako je vic, nema veze. Ja to prijatelju, prepuštam tebi, jer ti si neslušan izvor viceva. Ti u svakom momentu znaš vic. Ja zaista trebam da se setim. Da te spasim, jel? Da. Dobro, aj tebe ćemo spasiti. Dobar. Kaže, ide prijatelj, izašao je iz autobusa i sretne ga drugi prijatelj i kaže, prijatelju, pa gde tako žuriš? Pa idem kući, kaže, žena mi je sama i, znaš, kako je, treba ručak da sprem. Čekaj, kaže, je li bolesna žena? Nije, nego gladna. Tako je, vic, vic, ako nije na veze. Ajmo nešto čujemo, što ja se nastavljamo. Noćima već kiše liju. Opa! Duša moja, ona nemir vlada. Znam da više nećeš doći, uzelud se srce nada. Opa! Znam da više nećeš doći, uzelud se srce nada. 16. leta beše, kada sam je zavoleo. Još toliko kad bi prošlo, ja je ne bi prebojo. Opa! 16. leta beše, kada sam te zavoleo. Još toliko kad bi prošlo, ja te ne bi prebojo. Bravo, Milorade, bravo. Hvala ti na gostovanju. Brzo vam prošlo ovako vreme. Ovako vidim kad si mi ovako raspoložen. Kao i uvijek. Zato vidio sam, bio si blizu one lame. Još bi ja bio bolje raspoložen nego mi pukla cijevo od vodovoda kući. Pa razmišljam da mi... ali morao sam doći kod tebe misli. Voda li ga... Voda piči o... A znaš ko popravlja pipe i te stvari? Bora. Bora, to vidiš, nego šta. Milorade, hvala ti na gostovanju. Hvala uvijek ti, dobro došao ovako u dobrom raspoloženju. I naravno, družit ćemo se još mnogo puta, gledaj malo što pre da nove pesme, malo da te krene, malo iz naša izdavačka kuća, jedva te čeka, ti si naša zvezda i prema tome, dobro nam došao. Uživajte, Milorad Gagić ovog trenutka, samo za vas. Check.
šta ti mogu reći, nego da te volim, da utjehu nisam našao kraj druge. Prijatelji, pesma po pesma, reč po reč, došli smo samo kraj večerašnjeg izdanja vaše omiljene porodične emisije Srati u zavičaj. Nemojte propustiti reprizu, naravno subota u 11:30. Dobro znate, zahvaljujem se mojim kolegama Peci i Kuki u Kize. Kako drugčije, kako ono Peco? Sigi. Sigi, dobro. Jesmo izdržali, jesmo. Ostanite nam u dobrom, dobrom raspoloženju uz vašu omiljenu porodičnu televiziju, televiziju Duga Plus. Svako dobro, prijatno. I u zdravlju se gledali. Puno vas voli i ljubi vas sam vaš Neđo Kostić. Zatvaramo, popili ste svoje piće, odavno su svi otišli, na polju već zora sviće. Kotlo moje zatvaramo, popili ste svoje piće, odavno su svi otišli, na polju već zora sviće. Vrati čašu konobaru, napuni je crnog vina, nazdravimo njoj za sreću, to bila je ona sina. Vrati čašu konobaru, napuni je crnog vina, nazdravimo njoj za sreću, to bila je ona sina. Žega moje reči, uze čašu i nazdravi, pa mi reče što tuguješ kad je tuđa zaboravi. Rastu žega moje reči, uze čašu i nazdravi, pa mi reče što tuguješ kad je tuđa zaboravi. Vrati čašu konobaru, napuni je crnog vina, nazdravimo njoj za sreću, to bila je ona sina. Vrati čašu konobaru, napuni je crnog vina, nazdravimo njoj za sreću, to bila je ona sina.
kao da je zaboravim. S njom sam hteo našeg sina. Ostavi me da tugujem sa čašama crnog vina. Kako da je zaboravim, s njom sam hteo našeg sina. Ostavi me da tugujem sa čašama crnog vina. Vrati čašu konobaru, napuni je crnog vina. Nazdravimo njoj za sreću, dobila je ona sina. Vrati čašu konobaru, napuni je crnog vina. Nazdravimo njoj za sreću, dobila je ona sina.